sam Predrag Lazović, vlasnik firme Forsage Games. Moje ime je David, ja sam predstavnik firme BizBuzz, osnivač i direktor. Ja sam Kaća Dimitrijević iz Alternativnog kulturnog centra Gnezdo. Ja sam Selena Simić, ovde sam ispred Femix mreže ženskog stvaralaštva i došla sam da predstavim kampanju drugog rock kampa za devojčice koji se održao u junu 2018. godine u Sremskim Karlovcima. Zovem se Igor Mitrović. Naš projekat je autobus specijalno dizajniran za potrebe beskućnika u Beogradu. Pripremamo ga 2 godine, uskoro kreće. Sastoji se od vozila koje je adaptirano za tuširanje, upotrebu toaleta, šišanje, brijanje, razgovore sa beskućnicima. Osnovna delatnost firme je smišljanje i kreiranje originalnih društvenih igara. Lično se time bavim unazad 20 godina. To što su moje igre bile originalne bio je samo minus. Govorili su mi što ne kopiraš kao i svi drugi, Riziko, Monopol i Scrabble i ostale poznate igre. Ali zahvaljujući Kickstarter kampanjama uspeo sam da napravim do sada 4 uspešne kampanje iz 4 pokušaja, što mi je dalo neke pozicije da sada igre već izvozim u Japan, Kinu, Nemačku, Italiju, Francusku i tako dalje. I projekat crowdfunding kampanje je bio naša inovativna igračka, B-Bear. Inovativna na način da ima vosak u sebi koji omogućava bebama i deci da vežbaju finu motoriku i da menjaju oblike ove igračke kako žele i kako ako se zove, zamišljaju da mogu da je naprave. Nijedna igračka na svetu nema ovakve mogućnosti i to je ono što smo želeli da ponudimo tržištu i zato smo se odlučili za crowdfunding kampanju. Uđu, koriste šta god žele i nakon toga, nadamo se, odu malo sa više dostojanstva nego ranije. Naš projekat u crowdfundingu bio je prikupljanje novca za instaliranje grejanja u objekat Gnezdo. Za crowdfunding kampanju smo se odlučili zato što smo želeli prvenstveno da testiramo tržište. Želeli smo da čujemo šta kažu krajnji korisnici ove igračke, šta kažu majke, šta kažu roditelji i da dobijemo neki feedback da bi mogli da krenemo u dalju investiciju ovog projekta. Za crowdfunding smo se odlučile zato što smo znali da postoji puno ljudi iz zajednice koji žele da se uključe ili na neki način podrže naš projekat, ali jednostavno nisu imali ideje kako bi to moglo i onda smo došli na ideju da pokrenemo crowdfunding kampanju kako bismo sve te ljude uključili i kako bi oni postali deo našeg projekta. Projekat Drumodom je zahtevao od početka da dobijemo što širu podršku svih građana, preduzeća i lokalnih vlasti. I shvatili smo da je crowdfunding odličan za prikupljanje sredstava. Mislili smo da najveću šansu za prikupljanje novca imamo preko crowdfundinga zato što smo relativno mlado i malo udruženje i način na koji je Alternativni kulturni centar Gnezdo nastao jeste putem niza volonterskih akcija, što znači da su nas podržali zapravo ljudi iz naše komšiluka i ljudi iz naše lokalne zajednice. Pre nego što sam pokušao na crowdfundingu da imam bilo kakvu kampanju, pokušao sam da sarađujem direktno sa izdavačima širom sveta. To se pokazalo kao suviše dugotrajan i spor proces. Kad sam dobio informaciju o ovoj mogućnosti, za par meseci smo sin i ja pripremili kampanju i eto, bila je i ta prva vrlo uspešna. Niko od nas nije imao iskustva u crowdfundingu, ali smo onako kao prave bubalice prihvatili sve savete mudrih, iskusnih ljudi i napravili tim od 4 ljudi. Naša kampanja jeste uspela zato što smo bili prilično disciplinovani u tome. Imali smo tim u fazi planiranja, ali što se tiče rada na terenu i nekih akcija na terenu nismo imali tim, sve smo sami. Naš tim nastao je još 2017. godine kada smo pokrenule uopšte projekat Rock Camp za devojčice. Veoma jasno smo znale ko šta radi u tom timu. Sin i ja smo osnova ekipe i zajedno smo i autori svih tih igara. Zna se ko je glavni dizajner, to je sin. Ja sam taj koji pišem tekstove i odgovore. Čak i sada, posle 4 kampanje, opet mogu da kažem da ne znamo ni pola od onoga što bi moglo da se primeni u kampanjama. Imali smo tim koji se sastojao između 2 i 6 ljudi, zavisno od
perioda pripreme kampanje, co-founderi i prijatelji s jedne strane i s druge strane ljude koje smo angažovali kao podršku da nam pomognu nekim delovima kampanje, da istražuju, da skupljaju podatke, da skupljaju mailove, znači neka vrsta rudarenja je bila s njihove strane.